Jedina debata između demokratskog potpredsednika Josefa Bajdena i republikanskog potpredsedničkog kandidata kongresmena Paula Ryana održava se večeras u Malom koledžu u državi Kentucky. Kako izveštava novinar Glasa Amerike Kane Farabaugh, bez obzira što je glavna tema debate spoljna politika zemlje, članovi takozvane partije Čajanka, koji predstavljaju sve veći broj politički aktivnih birača, mnogo više su zainteresovani za unutrašnja pitanja. A is for America. Birač Eric Wilson kaže da je zabrinut za budućnost svoje dece. Trenutno moram da stvaram uslove za život kakav im je potreban. Wilson je toliko pun elana da je organizovao projekat Kentucky 912, sastavljen od grupe organizacija koje nastoje da stvore atmosferu sličnoj onoj koja je u Americi vladala odmah posle terorističkih napada 11. septembra 2001. Dan posle 11. septembra zemlja nije bila podeljena na plave i crvene države, već smo svi bili Amerikanci. Međutim, bez obzira na ovu nestranačku izjavu, Wilsonova rodna država Kentucky je takozvana crvena država, naklonjena republikanskim izbornim kandidatima. A Wilsonova grupa je jedna od najkonzervativnijih. Njena popularnost je delimično zasnovana na sve većem uticaju partije Čajanka. Slede sličnu politiku i vrednosti. Dopada mi se to što je partija Čajanka prilično neodređena i teško se može definisati, ali sve se u suštini svodi na sledeće: smanjiti državni aparat, izbalansirati budžet, smanjiti dugove, pojednostaviti porez. Demokratska biračica Liz Cook živi u Denvilleu u Kentakiju, gde će se održati večerašnja potpredsjednička debata. Ona je zabrinuta zbog pojave grupa kao što je Kentucky 912. Partija Čajanka me plaši jer smatram da predstavlja ekstremno krilo republikanske stranke. Mislim da svaka ekstremna grupa sputava umerenu razumnu raspravu. Međutim, direktor organizacije Kentucky 912 tvrdi da njegova i ostale organizacije sa kojima sarađuje nisu ekstremne. Partija Čajanka odražava ono što ljudi stvarno misle. Ljudi su i dalje frustrirani, još uvek žele vlast, žele povratak sloboda, još uvek besne na televiziju, još uvek od vlasti zahtevaju pravo na izjašnjavanje. Nije tajna da će Mitt Romney na izborima 6. novembra najverovatnije pobediti u Kentakiju. Pored toga, članovi partije Čajanka koji nameravaju da glasaju za konzervativne kandidate za članove zakonodavnog tela Kentakija takođe traže ukidanje prava na abortus, podržavaju industriju uglja kao i smanjenje sredstava za Medicare, zdravstvenu zaštitu siromašnih. Da bi sve to mogli da postignu, republikanci bi morali da osvoje većinu u predstavničkom domu Kongresa Kentakija, što im nije pošlo za rukom proteklih gotovo 100 godina.